U današnjem videu pripremam ovu prelepu, šuškavu, premekanu i predivnu pitu sa mesom. Pogledajte kako je ona fina. Koliko ona šuška i koliko ovdje ima predivnih listića. Pripremu započinjemo tako što u posudu stavimo 700 g mekog brašna i dodamo jednu kašičicu soli. Sad sve to ovako malo varjačom promešamo. Napravimo ovako na sredini jedno udobljenje gdje stavimo 2 g suvog kvasca ili 10 g svežeg. Dodamo 200 ml vode. Sad to malo ovako promešamo. Samo da nam se kvasac otopi. Ova količina kvasca neće nam podizati testo kao kod pravljenja kiselog testa, već će samo testo omekšati. Dodajem zatim 2 kašike ulja i nastavljam sve da mešam. 700 g brašna, 400 ml vode, kašičica soli i 2 kašike ulja uz malo kvasca je recept za ovo testo. Kod pravljenja pite i bureka obično se ne stavlja kvasac, najčešće se ne stavlja kvasac, ali je ovo jedan drugi princip za nekog ko će prvi put praviti jednostavniji i lakši. Baš zbog tog kvasca koji će omekšati testo. Pa i ako negde bude bilo malo deblje ili ne razvučete dobro, to će sve kvasac popraviti. Sad nastavljam da mesim testo sve dok potpuno ne pokupim svo brašno iz posude. Sklonim ovako ovu činiju i sve ovo da mi ne smeta. Spustim testo i nastavljam ovdje da ga mesim na radnoj površini. Neću ga dugo mesiti, samo da se sve fino ujednači. Evo, nešto mi daska se iskrivila. I ne iskrivila se, stara ima valjda 100 godina. Evo kad mi pitao odakle ti daska, nemam pojma, od babe mi je ostalo, a ona verovatno našla na tavanu. Tako je i ova daska. Imam jednu noviju, ali ona nema ovaj deo, pa klizi po stolu. To bi bilo to što se tiče mešanja. Testo je baš prilično mekano i malo lepljivo. Stavimo ovako malo brašna preko krpu i ostavim 10 minuta da odstoji. Skinemo krpu, podignemo testo, pa ga sad lagano premesimo. Mesimo nekih 30 sekundi do minut. Treba da nam ostane mekano. Još malo i to je gotovo. Otprilike ovako. I sad vidite kako je testo glatko, a bilo je onako dosta grbavo kada smo ga ostavili. Uzimamo sad i delimo na 4 dela. Pogledamo koji je deo malo veći, pridružimo ovo manjem i sad oblikujemo ovako u loptice. Ne morate ništa specijalno na ovom testu da radite, samo ovako ove spoljašnje ivice da ubacite u sredinu. Ako želite, možete ovako malo da izvrtite sa strane kako bi se bolje zatvorilo. Radim sa strane jer ovdje ima brašna, pa kad ima dosta brašna, onda će samo da vam leti po stolu, neće bar malo da se zalepi pa da se lako zatvori. Malo ćemo da izvrtimo i ove dve. I sad ćemo tu da ih stavimo. Uzet ću malo brašna, pa ću staviti jednu od loptica, a onda ću je malo oklagijem ovako razvući, ovako otprilike, i ostaviti sa strane. Isto ću uraditi sa sve 4 loptice testa. Od gore sam stavila brašna kako se ne bi zalepili, pa ostavljam opet da odstoji 10 minuta. Ovdje sam omekšala 125 g maslaca koje ću pomešati sa 50 ml ulja.
I sve ću mešati da se sjedini, pa ću sa ovom smesom premazivati testo. Posuću na sto brašno, pa ću staviti prvi deo testa. Posuću dosta brašna na ovaj deo, pa ću od gore staviti i drugi deo testa. Od gore posipam još brašna, malo i okolo i sad ih razvlačim zajedno. Zašto ih razvlačim zajedno? Zato što će, kada se zajedno razvlače, ovi listovi da budu tanji. Okrenem. I sad ovako podignem da vidim da li imam dovoljno brašna. Ne sme nigde da vam se zalepi. Ako vam se zalepi, na taj deo tu obavezno pospite brašno. I sad stavite ovaj od gore deo. I opet razvlačite sve zajedno. Okrenem ovu drugu stranu. Opet pospem od gore brašna. I opet stavim od gore testo. Lepo ga ovako rasporedim i nastavljam da razvlačim. Veoma je bitno da vam se testo ne zalepi jedno za drugo. Ako vam se zalepi i ne možete da odlepite, onda radite tako sa 2 lista. Razvlačite ih što više možete. Skinemo ovu prvu koru. Stavimo je sa strane, pa ovu drugu protresemo od viška brašna. Pogledajte kako nam je lepa i velika. Pa na nju stavimo 1/4 maslaca i ulja. Koliko možete, razmažite. Smotam do sredine. Pa ovaj ovdje deo, pa ovako. Ja ću to ovako staviti na jednu tacnu. I sad isti postupak razvlačenja ponavljam i sa ova preostala 2 dela testa. Stavim ovdje i poslednji deo testa, pospem brašnom, preko stavim najlon, preko najlona stavim krpu i nosim u frižider 30 do 60 minuta da odstoji. Sledi pravljenje nadeva koji može bude apsolutno po vašoj želji. Ja ću praviti sa mesom, jer što bi ja umutila samo sir i odmarala, ja volim tako komplikovano pa ću da pravim sa mesom. Namerno sečem ovako luk malo krupnije, da ne kažem kod cepanice, zato što ću da ga prodinstam. A onda kad uzmem da dinstam luk, onda mi nije potrebno sitno. Sitno seckamo kad je za salatu ili ovako za neku upotrebu ili kad treba jako brzo da mi se izdinsta luk, onda sitnim. A sad ne žurim pa opušteno. Zaboravih reći, i u piti sa mesom ili bureku lepši je krupniji luk. Luk stavljam u tigalj i nosim sve na vatru. Ulju ću dodati. Luku sam dodala 2 kašike ulja. Dodat ću i malo veći prstokvat soli. Stavit ću neku srednju do jaču vatru i ostaviti da se sve zajedno dinsta. To će pomoći luku da izbaci višak vode. Ukoliko želite da vam se luk još bolje izdinsta, da bude još mekši, dodajte malo vode. Dodajte između 50 i 100 ml i sad ostavljate da se ovako kuva sve zajedno. Posle 10 minuta sipam još jednu malu čašicu vode i dodajem mleveno meso.
Ja ovdje imam 650 grama, količina koju dodajete može biti po vašem izboru. Sada ću dodati otprilike 1 kašiku suvog začina i pola kašičice do 1 kašičicu bibera. To opet dodajete po vašem ukusu. Malo ću da dodam i peršunovog lista, znam da ne ide, ali ja tako pravim. Ovaj deo ko ne stavlja, naravno izostavi. Sad sam dovoljno izmešala, pa ću da ostavim. Evo i meso je ispustilo svoju vodu, tako da nastavljam da dinstam dok sav ovaj višak vode ne ispari. Višak vode je ispario i vreme je da se skida sa vatre. Vreme pripreme između 20 i 30 minuta. Taman imamo još malo vremena da sednemo pre što budemo vadili testo iz frižidera. Meso odmah prebacujete u neku posudu u kojoj će se brzo ohladiti. Ovaj deo dinstanja mesa možete da uradite i ranije, čak i ceo jedan dan, pa da stavite u frižider. Bitno je da ne stavljate vrelo kada budete pravili pitu. Ostavite da se prohladi nekoliko minuta, pa dođete pa opet promešate. Testo smo izvadili iz frižidera, stavimo ga na radnu površinu koju smo posuli sa malo brašna, pa malo pospemo i od gore, a onda razvlačimo. Razvlačimo tako da dobijemo kvadrat. I sad na sredinu stavljamo 1/4 fila. Otprilike je to. Spojimo ove ivice ovako u sredinu, posebno ove ovde krajeve ovako, i stavimo sa strane. Uzimam sad drugi deo testa, pa i njega potpuno isto razvlačim. Pravimo 2 ovaka dela kao što je ovaj prethodni. I ovaj deo sad prebacujem sa strane. Opet posipam brašno i stavljam sledeći deo testa. Ovde raspoređujem isto 1/4. Ovo testo sam razvukla malo veće, a sad ću da vam pokažem i zašto. Zato što ću ovo staviti u sredinu. Nisam trebala tako da ga namestim, nego kontra. Ovako. Ona strana prema dole. Ali da, šta sada se radi, tako je kako je. Pa malo mesa i ovde. Pa sad ovako sa svih strana zatvaramo. Stisnemo malo rukom. Uzmemo jedan podmazan pleh. Pa okrenemo ovako. Rukom ispritiskamo i ostavimo sa strane da odstoji koliko ćemo mi napraviti ovu drugu pitu. Pita odstoji koliko je potrebno drugoj da se razvuče ili rerni da se zagreje. Sada može i obično ulje da se koristi za premazivanje. Uključite rernu da se zagreje na 200 stepeni i taman toliko ostavite pitu da odstoji. Rerna se zagrela, pa prvu napravljenu pitu nosim da se peče. Prva pita se ispekla, vreme pečenja je oko 40 minuta. Možete i ne morate, čim se ispeče, da je premažete sa malo ulja. Odmah potom stavljate drugu pitu da se peče. Druga pita još nije gotova, ali želim da vam pokažem kako izgleda ova. Pogledajte. Još je lepša kad je kidate rukom, onako domaćinski. Šuškava, predivna, nežna. Prijatno.